Nakon dve godine pauze, ponovo ste na probama ovdje u atomskom skloništu na Novom Beogradu. Pa kakva je atmosfera u ekipi? Odlično. Odlično, dobro nam ide. Vrlo se radujemo što smo se ponovo okupili. Čak preko očekivanja lako obnavljamo celu stvar. Mislim, ja imam dosta iskustva u obnovi predstave, tako da meni nije problem, ali ovo je jedna komplikovana struktura i muzika i pokret i gluma, što se kaže, tako da nije baš jednostavno, ali ide nam dobro i baš smo se obradovali što ćemo to pokazati beogradske publice, jer već dugo nas mnogi pitaju kad će i zašto neće. Svi smo jako i uzbuđeni i srećni što napokon opera stigla u Beograd. Predstava će se održati u Sava centru od 10. novembra do, ja mislim, 15. Tako da, eto, mi vežbamo, uporni smo, da se prisjetimo malo šta smo sve radili, kako su nas scene. I eto, pozivam naravno sve da dođu da pogledaju, jer je projekat zaista prelep. Ja bi se znao olem, ja bi se prvi put u Beogradu, da li vlada neki poseban osjećaj, posebna emocija kod vas? Naravno, ja moram da priznam da u Parizu, pošto prvo izlazim na scenu, u operi Bastilja, kad sam imali premijeru, zaista nisam imala trenu. Mislim, ipak je za mene mnogo predstava i mnogo nastupa i godina rada. Tako da nisam imala tamo tremu pre 3000 i nešto ljudi, ali ovdje verujem da ću imati. Imat ću u stavu mjestu. Kad smo imali predstavu u Parizu, nisam imala, ali ovolitsko treme, zaista. Ali svaka znam da će biti u Srbiji, i da će mi to biti, ne znam, i mama, i tata, i kolege, i svi, nekako imam tremu, ipak imam tremu.